svakom pojedincu da sam to ako može reguliše i uz malo sreće, ako uspemo, mislim da možemo da ostavimo zdravi. Da, nadam se. Evo ja, ovo, pošto je već skoro kraj emisije, pročitala bi još jedan deo iz vaše knjige kada ste se vi suočili tog da, te noći kad ste izlazili sa smrću. Kaže, nekome je ovo bio prvi susret sa smrću, meni hiljaditi. Kaže, prvi 100 puta je najteže, a onda smrt gledate drugim očima. Bežite od stvarnosti i uteku tražite u tome što ste sve pokušali, često u tome i uspeli. A onda oni koji su preživeli vašom zaslugom uz stalnu obuku i obuku se i odu negde i ne kažu vam ni hvala, ali vama je lepo. Dobrodošli na kraj sveta, bolje vas našli. Hvala. Dobrodošli hvala. Na kraj sveta. Meni se jako dopada ovaj, što sam ovo dobila od vas i meni se zaista sviđa što vam je večeras bilo prijatno, a nadam se da se i našim gledaocima mislim, ne mogu da kažem dopalo, ali da su negde pronašli, da su shvatili i ono što sam vas ja pitala, ne kao autor emisije, nego kao žena koja je prošla i bolesti i padove i ležanje u bolnici i kao suočavala se sa raznim stvarima i vas kao doktora koji ste večeras bili veoma iskreni i na tome vam veliko hvala. Nemojte menjati frizuru, lepo vam stoje ove naočare, a vama ako nešto fali, ako vam nešto sa srcem nije u redu, možete slobodno da potražite doktora Predraga Mitrovića koji, rekla sam, radi u urgentnom centru, ali potrudite se da ipak dođete ujutru, a ne posle 24-časovnog dežurstva, jer onda nećete ni mene prepoznati ako vam dođe posao. Ne, hoću, pa vidim da li nešto bitno. Evo, u znak da ste bili iz Božen kozmetik, evo, ja sam specijalno uzela ovu kesicu koja je simbol moje misije, a i simbol onoga što radite, a to je srce. Ovo da ponesete u bolnicu, pošto vam sigurno nisu dali, i da vam ruke budu čiste, dovoljna je jedna kap da dezinfekujete svoje ruke, preporučite to i nekom drugom. Hvala. I jedan lep sapun crvene boje, opet u znak radosti. Meni je bilo zadovoljstvo. I meni isto. Bolje vas ne našla u urgentnom centru, bolje vas našla u, recimo, na nekom lepom mestu gde se sluša dobra muzika. Hvala, mi možemo jednom gledalcu koji gleda emisiju ko se javi da poklonimo knjigu Ne sviđa mi se, ti bude prijatno. Aha, da poklonimo jednom gledaocu. Da, pošto još tek je izašao, tako da nemamo više komada, ali ćemo... A da li imate još ovaj malo leksikona bol? Ne, ali ćemo pokloniti ovu najnoviju knjigu, ne sviđa mi se, ti bude prijatno. Onda, evo, jedan gledalac za sad. Ja sam mislila da poklonim ovo ako vi meni date. To je za vas. Ali imate još jednu da meni date posle. Imam. E, dobro. Onda ćemo da poklonimo ovaj mali leksikon bola i ovo ne sviđa mi se da bude prijatno. Ako se posle ove emisije javite na onaj telefon koji ja verovatno znam, a to je 035-232399. Evo, mali leksikon bola koji inače može da se kupi, ili tako? Da. I stvarno ga preporučujem svima onima koji mogu tu da pronađu šta i boli. Ako vas boli duša i ako vas boli srce, pitajte se prvo da li će vas možda boleti zbog ljubavi, a to su najljepši bolovi. Ja vam ipak želim da vas srce boli samo zbog ljubavi i da noćas pronađete neki svoj bol koji će da se zove ljubav. Prijetno večer. Models, guest list. Just do your best, darling. Lovely, sweetie. Should we finish off the balloon, or should we have some smoked salmon and nibbly things? Or whatever, sweetie. All right, we'll finish off the balloon.